Dragi gledalci, dragi slušalci kod posljednjeg Check Pointa, dobrodošli na još jednu epizodu unboxovanja i bacanja para na lootboxu Overwatch, jer mi definitivno imamo problem. Pre nekoliko dana ste gledali kako Nuki otvara kutije i sve ono. Pa da pobeđujem i jednu partiju u ovoj prokojte igri, možda bi imao koristi od Victory Pauzao. I ja sam nabavio 15 lootboxova. Totalno legitimno. I odlučio da mu pokažem da nije u pravu. I da i druge neće u otvaranju lootboxova za Overwatch. E pa jedini način je bio da je otvorim ja isto toliko kutija. I hajde da krenemo. Prvi lootbox. Plavo, eto, plavo. Okej, malo više Halloween stvari. Ikonice uglavnom i voice line za Lucio. Okej, možda je. Oho! Purple. May, jej! Ne igram to kao može. Da, možemo se spreja. Šta je za ovo za Genji-a? Može. Wow, za njega si imao samo heroika. Da, okej. Ali ja bar igram Genji-a. Oho, opet ljubičasto. Može. Un-Ghoul skin, to je prošlogodišnji, ali nema veze, nisam uspio ga prošle godine izvučem. Reaper. Ne, Shrug je bolji, verujte mi. I ovo je za Zariju... Pa može. Imam sad puno 4. Sljedeći. Ja ne znam, evo. Orisa, neću da se bunim. Ja bar igram Orisu. Oh, legendary. Yes! Yes! Yes, zenjata, kultist, evo i screenshot da smaram Nukija. Evo, može i Doomfist, može, zato što ja igram Doomfista. Malo, nema veze. Ok, očekaj ono plavo, ali kompletno sve Halloween. Nice! Nani! Ko je gledao Fistu, i naravno, ikonica, ali htio sam kažem ko je gledao Fistu do North Star zna odakle je ta referenca na Hanzu. Wow! Ovo je dobio i Nuki pre neki dan. Ne to, ovo, Junkenstein's Monster, ali pošto imam Sharkbait koji mi je mnogo bolji skin, jer Aikula, neću da se vajem u to. Ljubičasto, i prošlogodišnji skin, nema veze, može, Nightops smara. Mada nema ništa specijalno, nema ni svetlom oče kao Hanzu, recimo. Ja ne znam, okej. Ovo sam hteo 100 godina, hvala Joefe Kaplane. Mada, ne vidite. Uglavnom za Reinhardt treba skin da mu se vidi faca, da vidite ton to je i sve. Voice line-ovi, ikonice, šta ti kažeš? Ne, šta ti kažeš? Pa je okej. Sljedeći lootbox, ajme što fino, dobro, nema veze. Ali, pošto ja igram Hanza, i ovo izgleda cool, možda ću nekad i da vidim ovo na Victory Scream. Da, things are looking grim. Ako ne dobijemo još neki cool legendary. Dobro, ikonice, nema veze, nisu cool. Može dalje. Ajde dalje. Da, potrošio sam definitivno svu svoju sreću na ovoj igri. Mada pare. Došao sam daleko sam još od 3000. Hoću Mekrija. Ovde neće biti Mekrij. Ha, novi highlight intro, može. Zastavio sam random, tako da će se pojavljivati ponekad. Nuki, ja za razliku od tebe igram Genji-a. Ali ne za razliku od tebe dobijam ja ništa. I dobro, to je to. 15 lootboxova, evo, šljašti se ovde na sve strane. Ali ono najbitnije, kultist zanjata. I zlatno, zato što ja igram i competitive, tako da golden balls. A hajde vidimo samo... Rekao mi je neko da ima pipke. Yes. Skroz cool. Ne, nisam htio to. Dance. Ta, ne, highlight intro morate da vidite.
Heroic. Ah. To je Transcendence. Yes. Major Cthulhu Ftagan be with you. I eto, to je to. 15 loot boxova smo otvorili i Nuki i ja. Obojica smo zvi dobili puno stvari. Po 3 legendary, jas ništa malo je mene više sralo. I to je bilo to. Opet i dalje, nemojte pacite pare na loot boxove, igrate Overwatch, igrate s nama i to je bilo sve za ovu epizodu unboxinga loot boxova. Živjeli!